Dobar dan, dragi gledalci i drage gledateljke. Dobar dan i dobrodošli. Vodit ću vas danas u zezanje. Vodit ću vas danas u emisiju u kojoj svako po nešto može da nauči. Ručak na lepe oči. Evo, već neko vreme igram loto. Nikad se nisam napalio nešto na te igre na sreću. Mislim, teško, stvarno treba, ima baš puno tih kombinacija i teško da se dobije nešto. I ne igram kad su ove male sume, tek preko 2 miliona, onda odigram kombinaciju. Ali odigram ja malo više. Međutim, nikako da ubodem broj. Doduše, mislim, sedmicu nema šanse da ubodem. Ali ni šesticu, ni peticu, ni četvorku, ni trojku, ni dvojku, uvek ubodem jedan broj. I uvek ubodem jedan broj. I sad kad gledam ono izvlačenje, ima one devojke što nosi te brojeve. I taj broj koji ja pogodim uvek nosi jedna te ista devojka. Rekao, ne mogu da verujem, znaš, nedelja za nedeljom uvek pogodim jedan broj. I uvek taj broj koji ja pogodim nosi ta ista devojka. Rekao, bre, šta je ovo? I shvatim šta je. Bog mi daje znak da nisu pare bitne, nego je ženska bitna. Ljubav je, bre, važna, bre. Kakve pare? Ljubav je važna. I shvatim ja šta treba da radim. To je, bre, moj broj. Ta žena je moj broj. To je, bre, žena mog života, bre. Idem da je uzem, lepo vodim u crkvu, pravimo decu, bre. Hvala Bogu. Naravno, odem ja tamo, lepo sednem u kola, odem, sačekam ispred studija i gledam ja one žene, izlaze ove loto devojke, međutim, izađu sve i ja ne vidim nju. 4 nedelje za redom sam ja sedeo u kolima i gledao i nikako da provalim ko je ona. A da je izašla sa brojem, sigurno bi je shvatio. Međutim, ne, vratim se ja lepo kući, shvatim šta treba da radim. Sednem, gledam emisiju, snimim ja emisiju, odštampam njenu fotografiju, izađem iz kola sa fotografijom i stanem pored vrata. Izlazi moj broj, ja kažem čao, ja sam Boris, ona kaže Nevena. I sad da ne bi ja bio nešto kao bezobrazan, nešto nekulturan, rekao neću sad odmah da vodim u crkvu, znaš, hajde prvo kao na ručak, a mi tu lepo sve to polako. I doći će Nevena. A za Nevenu ima da napravim tuna stek sa musom od avokada. Dakle, šta nam je za to potrebno? Tuna, avokado, prženi susam, sveže povrće, soja sos i svež đumbir. Tumeće? Ovo treba u kesicu da stavim i mora. Evo. Kad vam traje smena? Nemam, pomislio sam ako ste raspoloženi, možete sraditi posle kod mene malo na ručak. Dakle, ovako. Prvo ćemo da uključimo ringle da se tiganje zagraju lepo. Za početak ću da napravim preliv od limunovog soka. I to se radi na sledeći način. Prvo ćemo dodamo malo vode da se zagreje. Otprilike 1 deci maksimalno. Tako. U tu vodu nacedimo lajm ili limun. Ja ću da stavim i jedno i drugo. Tako.
onda limun. I naravno da ćemo malo limunove kore. Izvadit ćemo ove košpice. Naravno da ćemo malo ove kore od lajma. Dodat ćemo šećer. Znači, pravi se slično kao limunada, samo se dodaje još rendana kora. I naravno, stavi se da prokuva. Ovaj tigan se zagreva. Možemo da stavimo tunin stek. Znači, ovaj stek treba da stoji u marinadi koja je napravljena, inače stavlja se soja sos, susamovo ulje, malo vode, džumbir i beli luk. Znači, treba da stoji minimum sat vremena, a maksimum tri. Znači, najbolje da stoji dva sata u marinadi. Stavit ćemo je da se prži, to jest peče. Dok se stek peče, mi ćemo da ispasiramo avokado. Izvadimo mu ovo meso. Očistimo, znači, od ove kore. Okrenut ćemo stek. On ne sme ni slučajno da bude prepečen. Treba da bude živahan onako u sredini. Dodat ćemo još jedan avokado. Ovako. Stek treba da se peče na umerenoj vatri. Da ne bi izgoreo, znači. Ovde ćemo da dodamo lajm. Lajm se inače stavlja u avokado da avokado ne potamni i da zadrži ovaj prirodnu boju što duže. I naravno zbog ukusa. Sad ćemo to lepo da izblendiramo. Što to ukusno izgleda? Zatim, kada je sve gotovo, serviramo. Sipamo ovako ovaj preliv, to jest podliv. Bacimo meso. Stavimo jedan paradajzić lepi. Tu, prilike. Ubacimo avokado. Dakle, šta nam je za ovo bilo potrebno? Tuna, avokado, susam, soja, džumbir i nevena. Ćao, Nevena. Ćao, Borise, kako si? Dobro, hvala, kako si ti? Odlično. Izvoli. Izvoli, Nevena, sedi. Hvala. Nisi raspoložena za neko pivce? Može, uvek. A, naravno. E, i ja pitam svašta. Mislim, znao sam da piješ pivce. Mislim, pretpostavio sam. Uz dobru klopu. Ide i pivce. Ćemo prvo samo neko meze da donesemo. Za početak. Što to ukusno izgleda? Ne samo da izgleda, nego je. I naravno,
glavno. Izvolite. Ovo je specijalitet. To je specijalni specijalitet samo za tebe, Nevena. Evo, zaboravio sam sebi malo susama. Tako. E pa izvoli, posluži se. Hvala. Ćeš prvo da nazdravimo. Za srećan početak. Nevena, hteo sam da te pitam nešto. Ajde prvo da klopamo, da ćemo posle. Hvala, Nevena. Odličan si kuver. Hvala. A reci mi, ovaj... A šta tvoj dečko kaže za to? Čime se baviš? Mislim, nije, ne ljuti se nešto. Znaš, kao, ipak ti tamo se slikaš, znaš, na televiziji. Ne znam šta on misli o tome. Dečka nema. Da sam ja, na primjer, tvoj dečko, meni uopšte ne bi smetalo. Čak šta više, dao bih ti da daš, dao bih ti da nosiš sve brojeve. Jesi li siguran? Mnogima smeta. Mnogima smeta, meni ne smeta. Ti radiš na televiziji, ja radim na televiziji, ima neke sličnosti. U stvari, Nevena, iskreno mislim da smo mi stvoreni jedno za drugo. Ja sam shvatio da to što ti uvek nosiš moj broj, taj koji ja pogodim, da nije u stvari, nisu pare meni potrebne, meni je potrebna žena i to baš ti. Pošto uvek ti nosiš taj broj koji ja izvučem. Ti si ta žena. Siguran sam, 1000% sam siguran da si ti ta žena i... Ne moramo da idemo odmah u crkvu, prvo ćemo klopamo, pa lepo kafica, pa sutra možemo u crkvu. Šta je vas žurim? Polako, polako. Mislim da ćemo osvijeti to za nekih godina dana. Izvini, stvarno, ali imam zakazano kod frizera, moram da idem stvarno. Izvini. A čekaj, pa kad ćemo se videti, mislim? Pa vidjet ćemo se za godinu dana, ako i dalje budem tvoj broj. Ćao! Ćao, Nevena. Nema šta, bre. Radi pošteno, zaradi. Što se žena tiče, naći će se već nekada.